Mirko, sećam se kad smo prvi put razgovarali u studiju, da smo pomenuli, s obzirom da ja poštujem i tvoj rad i Bojanin rad, vi ste za mene vrhunski umetnici, i onda smo otvorili jedan razgovor o tome da Pirot ima neki tim za lepo. Ovo ti dajem kao šlagvort, evo, iznad nas je nešto što je lepo i ti imaš tu neku viziju kako bi naš rad trebalo izgledati. Gde je ovo u toj tvojoj viziji? Ovo delo. Ovo je sad za mene iznenađenje od jutros. Pročitao sam na Facebooku da je taj solarni cilin došao u Pirot i imao sam tu čast da se upoznam sa umetnikom malo čas. Malo smo popričali o tome i mislim da u odnosu na ovu umetničku instalaciju to nije u medijima objašnjeno. Tako je. Na jedan način koji bi bio razumljiv i građanima Pirota i svim drugim ljudima koji cene Pirot. Mi smo samo dali šturu vest. Inače, pričali smo više puta o tome da je veoma ozbiljna rabota formirati lik grada i da to treba da rade ljudi koji su za to kompetentni i koji to vole. Oba uslova ne moraju da budu uvek. Tako je. Zadovoljena, i pošto je potrebno neko vreme da se na ovu instalaciju osvrne, ne bih sad komentarisao njenu vrednost, mislim da je zanimljivo što se to desilo, ali bih analizirao jednu drugu situaciju koja se nalazi u Donjem gradu, u Tvrđavi. Ovo je povod za ono, da. Pa dobro, povod razgovor. Da, mislim da su sve trajne instalacije veoma opasne za svaki lik grada i uopšte za društvo, jer je potrebno te sve stvari održavati. Da ne ulazimo u umetničku vrednost. A ako bismo se bavili umetničkim vrednostima tih nekih trajnih instalacija, evo da spomenem, mislim ilustrovaću na ovaj način i možemo time da završimo. One biste posle Drugog svetskog rata napravljene takođe u gradiću, su 50 godina mirovale i nikoga nisu ugrožavale, a najnovija skulptura toliko ima negativnih vibracija oko sebe i čak u likovnom smislu ta kompozicija nije dovoljno uspešna, ako tako mogu da kažem. Da ne govorim o toj drugoj ideji koja stoji iza toga šta je ta figura, čemu to služi i tako dalje. Stvarno mislim da treba neko da dozvoli stručnoj javnosti da neke stvari dozvoli ili ne. Očigledno da u ovom vremenu svi misle da mogu sve. Eto, to je problem, ali valjda će se promeniti. Mislim da se i stručna javnost nije dovoljno uključila i evo, tvoj doprinos je baš u tome što ćeš možda okupiti ljude koji mogu da kažu putem medija na ovaj način. Ako to neko gore bude dozvolio. Hvala ti. Hvala ti.